Manji broj osmaka odražava se i na strukturu odeljenja u srednjim školama. To što je više mesta nego budućih srednjoškolaca neretko se ogleda u ukidanju pojedinih planom upisa predviđenih odeljenja. Prošle godine je ostalo u pirotskim školama je bilo u stvari oko 150 mesta više nego je bilo osmaka, tako da se nadam da će ove godine postići neki bolji gradski plan upisa, odnosno školski, pa nakon toga gradski, i da će biti manje problema. Naravno, neminovno su tehnološki viškovi, kada ima manje dece ima i manje odeljenja, ali smo mi to prošle godine zbrinuli u ostalim školama, tako da gledamo da to na vreme radimo i da bude što bezbolnije. O upisu u srednje škole 2022. godine direktori pirotskih škola razgovarali su nedavno i sa novim načelnikom školske uprave Niš, Predragom Nešovićem. Po meni je ovaj sastanak organizovan na vreme da bi sagledala situaciju. Svaka škola će do kraja decembra da spremi svoj predlog plana upisa za narednu školsku godinu. Nakon toga se uključuje u priču lokalna samouprava, odnosno gradska uprava Pirot, grad Pirot, pa nakon toga školska uprava Pirot i na kraju sve to aminuje Ministarstvo prosvete. Prošle godine dva odeljenja su manje upisana nego što je bio predlog plana upisa, pa je po meni bolje da se to predupredi, da se na vreme napravi ta neka reorganizacija profila i odeljenja u pirotskim školama. Rešenje postoji koje ne zavisi od nas, to je da broj učenika u odeljenju bude i bit će nekada 20 do 22 učenika, to je načelnik rekao na tom sastanku, i to je bilo rešenje da se trenutno reši situacija, da sva odeljenja budu puna. Konkursom za upis u srednje škole u ovoj školskoj godini bio je predviđen upis 22 odeljenja u Pirotu.